Zdravo, u današnjem videu pokazat ćemo kako se koristi jedan jednostavan HTTP web server za služenje statičkih web strana, odnosno strana HTML, CSS ili JavaScript. U prethodnom videu smo videli kako se kreira jedan jednostavan web server koji vraća pozdravnu poruku Hello World. Sada želimo da kad ukucamo u web pretraživaču localhost 5000 ili 5001 i u nastavku zatražimo neku web stranu, recimo može da se zove recimo students.html i da nam se onda sadržaj te stranice prikaže u web pregledaču. Da bi se ovo ostvarilo, potreban nam je web klijent, u ovom slučaju Google Chrome, pomoću koga u adres baru njegovom treba poslati zahtev za odgovarajućom stranicom, na primer students.html. HTTP server je proces ili aplikacija koja može da odgovori na ovakav zahtev. Server koji je zadužen za pristup tim stranama čuva te strane u nekom svom folderu, najčešće to www.root folder. I kada dobije zahtev, on prvo proveri da li postoji takav fajl, ukoliko postoji, vratit će ga nazad pretraživaču. Pretraživač zatim prikazuje zahtevanu stranu korisniku. Pre nego što napravimo jedan ovakav web server, potrebno je da proverimo da li imamo instaliranu odgovarajuću .NET verziju. Ako nemamo, trebamo da je instaliramo. Potreba nam je takođe, nije obavezan, ali bi bilo dobro da imamo jedan od alata za pravljanje web aplikacija, na primer Visual Studio Code, i njega ćemo takođe instalirati, ukoliko je to potrebno. .NET Framework možemo naći na sledećoj URL adresi i ovde treba naći odgovarajuću verziju, najbolje preporučena verzija koju trebate da preuzmete. Visual Studio Code možete naći na sledećoj URL adresi i takođe po potrebi preuzeti i instalirati ga. Kreirajmo sad ovaj web server pomoću command prompta. Promenit ćemo prvo direktorijum na onaj u kome će biti kreirana ta aplikacija. Da bismo kreirali novu aplikaciju, kucamo .NET New Web. Startujemo sada aplikaciju sa naredbom .NET Run. Ovde možemo da vidimo šta treba otkucati u web brauzeru da bismo pokrenuli aplikaciju. Kopirajmo ovaj kod i ukucajmo taj URL. Vidimo da server vraća Hello World. Međutim, da bismo dobili odgovarajuću statičku web stranu, potrebno je da se ona kreira u okviru foldera, nekog foldera, ali mi ćemo namestiti da to bude baš www.root folder. Prekinut ću sada proces, vratio sam se u command prompt, prekinut ću proces i pokrenuti Visual Studio Code sa naredbom code. Evo sada vidimo otvoren Visual Studio Code, vidimo ovde neke fajlove koji su kreirani za ovaj nov projekat. Ući ću startup CS file, evo vidimo ovde. Evo ovde vidim root koji šalje odgovor Hello World koji ste videli malo pre. Kreirat ću sada nov folder u okviru root foldera koji ću da nazovem www.root, a zatim u okviru njega ću napraviti neke statičke strane. U okviru ovog foldera koji sam malo pre kreirao dodat ću neke HTML stranice, recimo students.html i recimo stranicu index.html i još jednu, recimo kontakt.
4 HTML stranice. Ovde mogu po potrebi da dodajem i JavaScript i CS fajlove, dakle statičke stranice. Napravit ću sada Students HTML stranicu da prikazuje, na primjer, listu studenta. U zaglavlju neka piše, recimo, ime. I recimo mesto rođenja. Evo, to bi bilo to. Ukucajmo sada u URL adresu localhost 5000 i posle toga naziv fajla, na primjer students.html, i dalje ne može da se otvori stranica. Gde se nalazi? Nismo serveru naznačili da čita iz www root foldera statičke strane i da nismo mu dali do znanja da treba da čita statičke strane. Otvorimo sada startup CS file i dodat ćemo 2 linije koda u okviru metode configure. Pođimo od objekta app. Metoda use default files govori serveru da statičke strane traži u okviru podrazumevanog www root foldera. Dodat ćemo još jedan red. Use static files. Metoda govori da će se koristiti statički fajlovi, da ih treba koristiti. Otvorimo sad command prompt i recimo dajmo prvo naredbu .NET build da se izvrši kompajliranje. A zatim .NET run da bismo pokrenuli server. Pokrenimo ponovo aplikaciju u pretraživaču, odnosno zahtev za studentima, i evo vidimo sada HTML stranice koje smo kreirali u okviru web servera, ali sada je vraćena pretraživaču i prikazana korisniku.